Evo nas sada u jednoj od brojnih mendinih radnja širom Srbije. Ono o čemu danas želimo da vam pričamo jesu Kamove stolice za hranjenje vaših mališana. Za sve vas koji ne znate, Kam je poznati italijanski proizvođač opreme za vašu decu i bebu koje proizvodi u skladu sa visokim evropskim standardima i ovde imamo nekoliko modela, počevši od ovog bazičnog modela Y sa popularnom cenom od svega 4.990 dinara, koji je zaista lep i funkcionalan, lako se sklapa i služit će svakako vašem detetu. Nešto napredniji model je Mini Plus, koji ima veoma interesantnu navlaku koja se lako pere i čisti. Potom tu je i sigurnosni pojas, kao i prostrani poslužavnik za hranjenje vašeg deteta, a pored toga njegov naslon može da se obara i podešava zahvaljujući dva tastera koje se nalaze ovde ispod. I evo vidite kako jednostavno u zavisnosti od uzrasta vaše dece, dakle ovaj naslon možete onako i da primaknete, ali i da spustite. Evo jednog od najnaprednijih modela, u pitanju je model Instante, njegova cena je 20.420 dinara i zaista je namenjen deci od rođenja, jer njegov naslon može da se obara u 4 pozicije, dakle može potpuno da se obori, a takođe podesiv je i po visini u 7 položaja. I evo sada ćemo to demonstrirati, evo kako taj naslon može potpuno da se obori. Tu su naravno i igračkice kojima će se igrati vaše dete dok se hrani. Naravno, tu je i dodatni dušečić koji je periv na 30 stepeni i navlaka koja se lako briše, ali i dupli poslužavnik koji se skida. I ono što želimo takođe da vam pokažemo jeste da ovaj model može da se spusti i da se podigne u zavisnosti od potrebe vaše klinca. Dakle, namenjen je klincima od rođenja pa do 36 meseci. Ima prostranu korpu, naravno i točkiće, lako se sklapa jednim potezom i veoma je funkcionalan. Ovo je nešto najnovije iz Kama. Evo još jednog modela Kampione koji je takođe podesiv i po visini i obara se njegov, kao što vidite, naslon, veoma lako. Takođe ima dupli poslužavnik i možete ga podešavati i po visini. Eto, to je ono što Kam nudi kada su u pitanju stolice za hranjenje vaših klinaca, pa ukoliko vam je nešto od ovoga potrebno, svakako svratite do jedne od mendinih prodavnica širom Srbije.